Zavidio je na savršenom životu. Jelena Pešić bila u šoku zbog ponašanja Lune Đogani prema svoj majici Anabeli Atijas. To je bila i tema tokom emisije Pitanje novinara, tokom koje je došlo do svađe između Lune Đogani i Jelene Pešić, koji imaju užasno loš odnos zbog Marka Miljkovića. Stojim iza toga da ne mogu da verujem, rekla je Jelena. Poveruj, meni je drago da ti imaš savršen život. Nemoj da sudiš, razumeš, gledaj svoje posla. Ti ne možeš ovo da komentarišeš s mojom majkom, jer ja zbog tebi imam problem sa Markom. Imaš pravo da me ne voliš, meni je drago da ti imaš savršen život i sve savršeno, savršene roditelje, muškarce. Svaka čast i tebi zavidim, ali nemoj da sudiš. Ne ide da ti komentarišeš s mojom mamom, rekla je Luna Jeleni. Jelena je rekla da ne može da veruje i da je u šoku, poručila je Anabela. Kako da verujem kada čujem da je neko opsovao majku? Majka je nešto najsvetije. Ja toliko izbegavam priču sa Anabelom na tu temu, ali prosto ovde živimo. Sve je katastrofa. Anabela je rekla, to nije ona. Ja sam rekla da Marko ovo isto ne podržava. Njemu ne imponuje. Luna, ti ćeš mene da razumeš za par godina, rekla je Jelena. Neću jer nemam život kao ti, izjavila je Luna. Luna, pogledaj me u oči, nisi imala mamu koja te najviše voli na svetu. Ja ne usvajam nikoga, rekla je Anabela. Sve je ovde meni jasno kao dan, rekla Luna. Luna, ja nisam namenski išla da pričam sa Anabelom o tebi. Sinoć smo svi bili u šoku. Ja ne mogu da podržim ono što ti radiš prema majici i majici se sve oprašta. Ja ne mislim da je tebi lako, ali mislim da si trebala da zauzmeš skroz drugačiji stav, rekla je Jelena Luni Đogani.